Nakon što je konačno Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede dalo saglasnost na program mera za sprovođenje agrarne politike u opštini Knjaževac, poljoprivrednici će moći da iskoriste sredstva koje su u budžetu opredeljena za ove namene, rečeno je na sednici opštinskog veća. Fond za razvoj poljoprivrede je na vašoj sednici početkom maja dao predlog programa mera sprovođenja poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja, koju ste vi usvojili i poslali na dobijanje prethodne saglasnosti Ministarstvu poljoprivrede. U prepisci sa njima, izmenama nekih sitnica, gde su oni tražili da mere podrške ne prelaze 50% od vrednosti investicije, usklađeno je sa zakonom i, nadam se, čini mi se, ponedeljak ili petak je stigla saglasnost Ministarstva poljoprivrede na program. Oko 30 miliona dinara namenjeno je razvoju voćarske i stočarske proizvodnje te pčelarstva. Najzad smo zaista danas u prilici da možemo reći da će već u toku dana biti raspisan oglas na koji će naši sugrađani moći da se javljaju i da konkurišu za ova nemalo sredstva koja opština opredeljuje, znači radi se oko 30 miliona, koja će biti i za oblast povrtarstva, i za voćarstvo, stočarstvo, prvi put čini mi se i za pčelarstvo, što je jako značajno jer mi imamo u opštini i pčelara dosta, i konačno da se krene u realizaciju sredstava koja su obezbeđena i zaista je žalosno da sredstva stoje, a ljudi čekaju za taj novac. Opštinsko veće donelo je i odluku o sklapanju ugovora o poslovnoj saradnji u oblasti informisanja sa lokalnim i regionalnim medijskim kućama. Neki od članova veća smatrali su da je ukupna cifra od oko 800.000 dinara za informisanje previsoka, a svi su se složili oko predloga da se od iduće godine mediji koji će izveštavati o događajima u Knjaževcu biraju na konkursu.